Nemoj ti ruku da mi pritisniš, ti jasno. Nemoj se mi pipnu, jer ćeš patos dobiti. Molim? Ćeš patos sama, samo i do dini. Samo i do dini, sve ćeš pomacati neće. I tebe i kolegu. Neću, ne možeš mi ništa. Ništa mi ne možeš, pipni me, zgašćite. Odmah ćete zgasiti. Hajde probaj. Pipni me samo, aj pipni me. Ajde dirni me. Ajde dirni me, zgašćite, daš kako ću ugaziti? Na cepčiću ćeš šest. Dok ti ne dođe ovi šupce, ti pomognu, zgazim te ovdje. Vidite, zgazim te ko ugaziš, ti ima cepčiću se daješ. Nis mi lijepim da te snimam. Nis mi lijepim da te snimam. Ja jedva čekam da mi neko od vas komunalaca dodire, jedva čekam, danima. Idite, majko, idite. Idite, ženo. Idite, samo nemojte njima pričati, to su šupci, idite. Samo se sklonite, to su šupci, sklonite se. Jebo ih kućiš, to su šupci, ne da narod da preživi. Če ti kažem, ja ako radi nelegalno, da smiješ da mu priđeš šupku jedan. Idite, idite, majko. Idite, majko, idite. Idite, majko, sklonite se. Pustite ih, pustite ih, pustite. Da se zufat, sklonite se. Dobit će bat, ne smije razdirati, sklonite samo. Oni će dobati nas, sam da zvitne.